aktere ove priče. Filipe. Ja sam i njoj rekao i stojim iza toga da je ljudi gledaju samo na osnovu fizičkog izgleda. To i ona zna nego Miki, molim te. Nego ona to neće da prizna. Da, inače sam imala tri duge veze, da kažem, ajde, računajući i našu vezu. Ti imam veze, brate. I za sebe, tako ne znam. Ja ti kažem kakav utisak ostavljaš, brate, kako te ljudi gledaju. I ti znaš da je tako... A to je zbog mog izgleda, to nema veze uopšte s tim da sam. Iz milion primera i sama znaš, brate, a za to da je priglupa i za toga stojim za neke situacije koje sam se ja uverio kada veruje svima, kada veruje da će Bane... To znači da sam naivna, ne da sam priglupa. I priglupa, brate. Da neko kaže će preskoči ogradu zato što je zna tri dana, ako se ona pomiri sa mnom, meni je to ne priglupo, brate, nego nije čak ni naivno. To je prvi primer, to je prvi primer. Imaš milion primera, tako da neću uopšte ulazim u dalju raspravu i ne mogu da verujem kako sam debio na snimku. Ja sam smršao 8 kila kao da imam 90. Dobro, ali to sad nije tema, hvala.